Studenti koji studiraju u inostranstvu od ove godine imaće mogućnost da svoju praksu ostvaruju u ministarstvima Republike Srbije kao i brojnim renomiranim kompanijama. Organizacija srpskih studenta u inostranstvu pokretanjem projekta Possibility i Upoznaj Srbiju sprečava odliv mozgova i uspostavlja kontakt između privrede u Srbiji i mladih obrazovnih ljudi koji žele da se vrate u domovinu. Iz organizacije srpskih studenta u inostranstvu dolaze nam Nada Nikolić i Danilo Mandić. Dobro jutro i dobro nam došli. Ovo je prvi put da se ovakva akcija organizuje. Kako će prosto funkcionisati, odnosno kako će studenti koji su zainteresovani moći da ostvare svoje prakse? Veoma jednostavno. Znači, na našem sajtu postoje sve moguće informacije koje student treba da ima vezano za bilo kakvu organizaciju, da li je Possibility projekat u pitanju ili Upoznaj Srbiju. Jednostavno se prijavljuje, postoji formular. Jedina bitna stvar jeste da je student u inostranstvu ili da je završio neke studije u inostranstvu do 2 godine unazad. Kako se prosto razlikuju ovi programi Possibility i Upoznaj Srbiju? Pa ovako, Possibility je prevashodno orijentisan na kompanije, domaće ili inostrane koje funkcionišu, rade na srpskom tržištu. Dok je Upoznaj Srbiju prevashodno ostvario saradnju sa ministarstvima, tako da će studenti moći u ministarstvima u svim segmentima učestvovati i pokupiti neko određeno iskustvo. Danilo ima i, da kažemo, predavačkog iskustva u inostranstvu, ne samo studentskog. Koliko misliš da je prosto upravo ovakva praksa dobra za naše ljude i na kraju krajeva primenjiva kad imamo u vidu razliku u sistemima? Sjajna je. Nije dobra, nego je sjajna i kao što si rekao, ovo je prvi put da se ovako nešto radi i krajnje je vreme da se ovako nešto radi, zato što ti ljudi su jedan sjajan izvor, to je jedan ljudski kapital koji može da pomogne tom državnom sektoru da se poboljša, ali u oba smera naravno postoji poboljšanje, jer za te ljude, to su mladi stručni ljudi koji će, naravno mi ćemo u konkursi u toku i treba ljude da se prijavljuju što pre, ali mi ćemo sa nekom logikom njih postavljati po tim ministarstvima, znači ako neko studira ekonomiju da bude bliži recimo ekonomskom ministarstvu nego i tako dalje. Znači, bit će prilika da se u oba smera unapređuju i državni sektor koji će od tih ljudi, ipak ti ljudi donose neka iskustva koja ljudi u zemlji često nemaju. Sa druge strane, njima je to fenomenalno iskustvo da imaju jednu stručnu praksu koja će ih staviti u priliku da rade na konkretnim projektima, da uče iz vrlo konkretnih stvari, da vide kako ta ministarstva funkcionišu i na kraju je ideja da se procenjuju i jedni i drugi. Znači, ministarstvo će imati priliku da napiše jednu procenu ljudi, da kaže koje su snage tih ljudi. Ti ljudi vole da budu u ministarstvima, da mogu na svom CV-u da kažu. Za Republiku Srbiju sam radio preko leta, to je prosto izvanredna referenca za budući profesionalni razvoj. Kad govorim upravo o broju studenta koje očekujete, da li se povećava broj naših studenta koji upisuju strane fakultete? Postoji li uopšte nekakav precizna statistika u tom smislu? Broj studenta koji se upisuju na strane fakultete, da. Pa to je teško držati u evidenciji. Mi imamo blizu 1000 članova, ima 600, ali to raste. Mi smo počeli, nema ni godinu dana, to je već se penje jedno 100-tinjak za svakih par meseci. Ja ne znam da je tačno. Ima sigurno preko 700, bit će preko 1000 vrlo skoro studenta, znači naših koji negde u inostranstvu studiraju nešto. Tu ima diplomske, masterske, doktorske studije, teško je pratiti koliko je. Znamo da ima puno ljudi, znamo da ima više talasa, prvi su krenuli 90-ih i drugi su tamo i posle 5. oktobra je bio jedan drugi talas, onako i tako ljudi. Jel se sada smiruje odliv ili i dalje postoji veliko interesovanje za strane fakultete? Pa postoji i treba da postoji. Mislim, ja ne znam, nadam se da nije iza pitanja to da treba da se brinemo oko toga, jer ja stvarno mislim da ne trebamo. To je najveći adut. Šta posle, po završetku, je li tako? Tako je, to je veliko pitanje i naravno ljudi često kad pričaju o odlivu mozgova pričaju o tome kao da je to da je to srž problema. Nije to srž problema, to je samo jedan simptom većeg problema da su mladi ljudi prosto nemaju dovoljan osjećaj komotnosti sa ovom državom i sa ovom zemljom, ali jedan od manifestacija toga je da ljudi žele da izađu iz zemlje. Ali naravno, pitanje je kakvu ćemo komunikaciju uspostaviti sa ljudima koji studiraju vani i zemljom. Jasno. Konkurs je u toku, do kada traje?
3. do 13. juna. Ono što znam jeste, u suštini cilj ovog projekta jeste da se studenti, pošto ima veliko interesovanje da se vrate u Srbiju posle studija u inostranstvu, mogu to da, znači može to da im se omogući. Ukoliko se pokažu dobro na toj praksi, svaka kompanija će želeti da zaposle nekoga ko priča više jezika, koji ima inostrano znanje, znanje inostranih fakulteta, kao što moj drug Danilo Mandić recimo je na Harvardu. Mi imamo tako, znači na svim kontinentima ljude koji studiraju na prestižnim fakultetima i jednostavno nose neko novo iskustvo, novo znanje. A opet žele da se vrate u zemlju jer mnogi možda pomišljaju da je u inostranstvu med i mleko. Međutim, ovde i porodica, ovde su prijatelji, ovde su neki koreni kojima se obično svi vrlo rado vraćamo. Tako da mi ovim projektom smo samo želeli da napravimo tu sponu između kompanija, ministarstava i nekoga koji je zainteresovan da se vrati, da nemamo više odliv mozgova, jer kako Danilo je rekao, rapidno raste broj zainteresovanih ne samo za ovaj projekat, nego za sve projekte koje OSI organizacija znači organizuje i sprovodi. Nama je jednostavno apel da ljudi odu na naš sajt, znači www.ossi.rs, dobit će sve neophodne podatke vezano za bilo kakvo prijavljivanje ili bilo kakav sledeći naš projekat i da jednostavno dođu i da se družimo, ne samo, nismo mi samo organizacija koja radi neke projekte, nego jednostavno tu smo od Hong Konga preko Amerike, New Yorka, Bostona i tako dalje. Kad govorimo, evo sad pomenuli smo dve, ajde tako da kažem, ciljne grupe. Jedno su državne institucije, drugo su velike kompanije, odnosno kompanije uopšte. Da li je postojao problem njih prosto animirati i, ajde da uslovno rečeno, naterati da prosto prihvate studente na praksu? Iz mog ličnog iskustva, pošto sam jednostavno bila i sklapala dogovor sa mnogim kompanijama, u ministarstvima nisam učestvovala, ali znam da kompanije, znači kako domaće, tako i inostrane koje rade na teritoriji Srbije su oduševljene ovom idejom. Što bi mi rekli, ni iz džepa ni u džep, otprilike dobijaju radnu snagu tokom 2 meseca letnjeg perioda koja može biti od pomoći, sigurno ne može da odmogne. Tako da ovim putem pozivam i sve kompanije koje su možda zainteresovane da otvore svoje vrata nekim studentima iz inostranstva, da su znači isto dobrodošle i da isto na našem sajtu mogu dobiti sve moguće informacije. ossi.rs, sajt na kome možete naći informacije, bilo da ste studenti ili kompanija zainteresovana za našu svežu pamet. Vama hvala mnogo, nadamo se da će broj zainteresovanih studenta i dalje rasti, da ćemo imati, pa ajde da tako kažemo, protok pameti, tako, ajde, ne ni odliv, ni neki pretjerani priliv, nego da ćemo talasati u dobrom smeru. Vi budite uz nas sve do 10 sati, još jednom dobro jutro, tačno 7 sati i 53 minuta.